Ćao. Ćao. Gde si, Bokac? Gde si? Šta radiš? Evo. Ajmo, ljudi, bre, 18 su saune, se. Pa tesno je, momci, tesno je. Aj, igramo, ajde. Drži. Graja. Ja. Ostani. Sedi, evo me. Bravo, tako je. Ajmo, priđi. Igraj. Evo me. Bravo. Stop. Prosi. Daj ga. To se. Svaki put na neki lupti, na nešto, grozno. Mirko! Jeli? Jesi se predomislio u vezi burazera? Ma nema šta se predomišljam, rekao sam 100 puta da je to besmislena priča. Dobro, ja ću te gušim dok god se ne budeš predomislio. Ma gušite koliko hoćete, mene ne smetate. 11 puta zvoni, evo ti. Halo. Gde si? Molim? Kada? A evo, dolazim, sačekaj me. Alo, Mirko, gde ćeš? Gde ćeš, bre, evo? Šta je bilo? Rade? Šta viče ovo je? Kako mu je? Kako je moglo da bude dobro? Našli smo ga ovde blede kao krpa. Sad mu je bolje. Sale? Mirko. Ej. Dobro sam, pusti me. Dobro mi je. Hajde, pomozite me, god nesam kući. Važi, Mirane Afrike. Dobro mi je, pusti me. Inspektore Mirko. I uvek tako kad je najbitnije mi zaseremo. I operu nas uvek kad je najbitnije. I stalno tako. Ćao finale izgleda, ništa od nas, a? Ako vi u Pančevu puknu, idemo dalje. I ako San Marino odustane od ove takmičenja, onda idemo dalje sigurno. A u svakom slučaju uvek možemo da igramo basket po kraju. Znaš ono, kao opušteno. 10 momci u to. Ljudi. Ovi u Pančevu pukli! Beži, bre, drukaro, jel? Tišu malo, Gde si, Boko?
Ma evo izgubio, ali idemo dalje. Život dosta ume da krije, nekada fair, a nekada nije. Igra to je pobeda više, zato daj košta se problem više. Jedan cilj, ekipa real, divi sad kada divaju ko vile prsti. Nema fancy priče, samo drill, treninzi se piče, nema chill. Ne staj, ne prestaj, igraj, samo kidaj i šibaj svi sad. Igra je dribla, malo keš, malo cice, kucanje, trica, pau. Odi gore, poliraj ti se od nas more. Čoveče provali sve iskusne fore, likovi su dole ili znaju da se more. Napade, zavade i daj još, driblaj, skidaj, daj još. Ekipa sa tribina viče, daj još, daj sve još, daj sve, daj još. Život dosta ume da krije, nekada fair, a nekada nije. Igra to je pobeda više, zato daj košta se problem više. Život dosta ume da krije, nekada fair, a nekada nije. Igra to je pobeda više, zato daj košta se problem više. Treba neko da ti govori ne vrediš, sedi, ne valja beži. Treba samo da se malo središ, trudi se i pobedi. Igra krvi znoj lije, neka fair, a neka nije. Samo trener malo sumnjivije, jer je neka treza, neka pije. Dole na terenu je priča za likove što im je trip, sličan za likove što im je plan. Bitan da igra se igra i zaradi tinta, zipa džale, to te dalje. Probi se i zakucanje da budu razvaljeni svi ko karte zbog lekcija za zapušat.